I pozdrav, vaš dugo očekivani serijal je stigao napokon. Ću da snimim do kraja ovu jebenu igricu, iako zapucava, hoće me izbacuje iz igrice i bukvalno me zajebava, ali nema veze, bukvalno sada ima da snimim ovu igricu, pa šta bilo. Ako išta, u krajnjem slučaju ću je obrisati i krenut neki drugi serijal, jebi ga, pošto me igrica bukvalno zajebava i hoće me izbacuje i da zapucava i sve. Kako bilo, pokupio sam misije, doveo ovdje žene i onog tamo lika što mi je valjda Ćale i ovog Tomasa. Tomas je bio i u pustinji s nama, ako ste gledali, znate onda o čemu pričam. Kako bilo, ništa, da idemo na gameplay, da ga ne dužim bez razloga. Da idem sad, idemo vamo. Sad trenutak istine, hoće li me igrica ponovo zajebavati ili će ovaj put rešiti da bude drug i da me pusti da snimim jedan video. Jedan jebeni video tražim, ne tražim, naravno. Oće. Okej. Izgleda igrica rešila bude poštena i da me pusti da nastavim da igram ovu jebenu igricu i da je završim pa da mogu da je obrišem s telefona, mi više ne zauzimam memoriju, onako više ni ne igram. Nema veze. Sad pređemo ovo. Što je ostalo misije, još malo kad smo završili cijelu igricu. Tačno ja sam je završio, a čak nisam da snimio cijel serijal. Nek sam vas poštedao za pola ovog serijala, zato što mi nije radio telefon, pa sam nabavio novi, pa je trebalo vremena i da se ulogujem nazad na YouTube i sva sranjeta. Tako da, uglavnom, da završim ovu igricu, probam da vas ispoštujem, ako telefon mene ispoštuje, i ako se ovaj klip snimi i bude iz zvuka i svega, čega obično nema. Dobro, sad ćemo vidjeti hoće li biti ičega od toga. Igra je skoro gotova. Ostalo mi je još svega oko 10 misija. To nije puno. A ovi pacovi novi što su se pojavili me jako nerviraju. Ali dobro. Jebi ga. Ništa. Porok, zombije. I tako. Još samo ovi pacovi, oni mi najviše idu na kurac. Okej, ko je ovaj? Ovo mi je sestra. Koji kurac? Nema veze. Ode ja vam.
finih alata za mučenje ljudi. Nebitno, šta ja trebam da znam, konopac, okej. I da ubijem sam zombije, naravno. Naravno da ja to trebam da uradim. A ona će tu da trčkara u kolo i da ništa ne radi. Eventualno beži od zombija, ja da ih sve pobijem. Žute jedno. A, nema ni veze. Lagano ću ja to. Ajde. Ajde, beži, ženo, jebala mat. Već nećeš da biš, bar mi se pomeri. Trebam tebe da upucam na kraju, ne ovog. Ovdje. Koliko metaka ovom jebom. Koji god je kurac, ovom u crvenom. Ovom, kako se zove već. Ovom, vatrogascu treba da ga ubijem, jebote. Neće da Naravno, ja moram popraviti most sve. Ja sam Hulk jebeni u ovoj igrici. Ajde, digni ga, bravo. Baš me zanima kako je s ove strane uspio, kako uopšte uspio da podigne ovo, brete. Bukvalno ko Hulk. A dobro, ovi zombi su laka kategorija, brzo padaju. Ajde, umri. Okej. Sad sve što treba malo da odem. To je kraj misije. Eto, prešao sam misiju. Fuck you, zombi, neću s vama da se rokam. Odo nazad, ja rekla. Oksid i ostale kurce. Ne znam kako se zovu, nije ni bitno. Ja te sad još perem veš. Nećete možda i da vam ga popušim, koji kurac ja ovdje. Ja sam ovdje došao se krljam sa zombijima. Što ću najvjerovatnije i ja morati sam ovdje da ubijam zombije dok ovi svi naoružani sede boleći kurac. Sve ja moram da radim. Jebem ti život, danas sam baš nešto žešće. Tako da... A i kako ne bi bio, em što me igrica zajebava, nego me sad zajebava u bukvalnom smislu. Sad mi daje da širim jebeni veš, koji kurac. Šta ja sad radim sa svojim... Mi nije dovoljno što ovakve stvari moram raditi u stvarnom životu, sad moram da radim i u igrici da čistim. Super, bravo, odlično, aj čao. Jer gotova ova noćna mora. Ajde, Marija Šerifović, pusti me da idem kući, neću da budem tvoj rob, odjebi. Hvala, mrš. I imam reklamu, ponovo. Zašto me ne čudi? Okej, sljedeća misija. Zapravo nije sljedeća. Odigrao sam ih još nekoliko, ali mi se nije snimilo. Kao što rekoh, ova igrica me zajebava. I to bukvalno. Imam osjećaj da mi kvari telefon, bukvalno ću da je obrišem čim je pređem, ali sam rešio makar da je završim kad sam je već instalirao jebeno na svoj telefon. Ima da je završim.
Mami svoje eksplodira. Vidio ime još pljuje. Bomba, mami. Vidi ga. Mrš. Ćelavo govno jedno. Prlju. Mrš. Mrš ti. Mrš tamo. I ti. Ne ste našli zajebavat. Ne znate vi s kime se kačite. Šta sad ovaj hoće? Šumar. Ovdje. Trebam za šumare sad i da radim. Jete, dotle sam došao. I za šumare moram raditi. Ajde da vidimo šta se krije iza ovih čarobnih vrata. O, vidi, pa kriju se druga vrata. To je baš zanimljivo. Sad ovdje dole. Sad najzanimljiviji deo ima da bude kad mi se ovo uopšte ne snimi. Sad sam upravo bacio džabe bombu dole. I ostao bez još jedne bombe, super. Neću na kraju, kad se budem borio s glavnim bossom, ni imati ništa kad budem završavao ovaj game. Usrani. Život je baš super. Mrš. Naravno, ja moram ovdje da ulazim ovu radijaciju i ovo. Naravno se tu krije jedan od ovih smradova debelih. Naravno da ću ja morat da prolazim ovdje, da upadam u zamke, da se nerviram. Još nije dovoljno, nisam dovoljno još nervozan. Kako sam najbolj. Ima da umrem. Promašio sam bombu. Moram se healovati i otići nazad. I onda odavde možda mogu nešto da napravim. Ove smradove s ovim što smrde bukvalno, pa nisu čak ni od radijacije, nek smrde bukvalno. I šta je ovo, koji kurac? Po sam ladno znam. Poslednji, ovaj smrad žuti, joj kako ih mrzim. Kako mrzim ove zombije. Umri mamutije. U stvari, ponekad zaboravim da ne smijem da psujem, ali opet psujem jer me boli kurac. Bilo jako se nerviram jer imam opravdan razlog što se nerviram i što psujem, to je zato što me jebe u mozak ova igrica, zato što mi ne dozvoljava da snimim ovaj klip. Radi protiv mene, sabotira me igrica bukvalno. I šta ja sad trebam ovdje? Šta ovdje trebam? Šta? Da uzmem možda ovu praznu flašu piva, vina, šta god da je. Ne izbacujem mi nigde da uzmem išta i sad bukvalno ima ovdje da se vrtim na kraju 3 sata. To je još jedna od stvari koju mrzim u ovoj igrici bukvalno, jedva čekam da je obrišem. Samo da je pređem. Već sam jako puno prešao, bukvalno mi je žao da obrišem, zato što još nisam prešao igricu. Ali ne znam šta trebam. Šta trebam ovdje da pokupim? Šta? Šta? Ne kontam. Evo, vratim se ovdje. Ne vidim ništa. Ništa što bi mogao da pokupim. Onako da mi izbaci ruku, lijepo. Imamo jedna po jedna stvar. Dobro. Ne. Vamo nema ništa. Za divno čudo ovdje ima neko smeće koje mi ipak ne treba ništa. Vidi ti to, pa ni ovdje mi ne treba ništa. I zašto sam ja onda ovdje?
kratak update, ispostavilo se da na kraju nisam izgleda morao ništa tu da uzmem, a ono je bio verovatno nekakav jebeni bug. Jer bukvalno sad kako sam ušao u mapu da vidim, konto sam možda i da se vratim, ali vidim više nema X-a, što znači da sam nekako prešao misiju, a opet mi izbacilo da nešto moram da nađem, što očigledno ne moram, tako da to je super, eto, to je jedna dobra stvar. Moram smotati pljugu, da se smirim. I ništa, ja sam odlučio, u stvari, recite mi u komentaru da li želite da speedrunujem, da na kraju samo snimim finish, i onda šta god vi da napišete, ja ću opet to tako da uradim, jer mi je jako dosta ove igrice, nervira me, jedva čekam da je završim i da je obrišem, tako da bukvalno samo mi napišite šta želite, ja ću vas poslušati i uradit ću po svom, naravno. Tako da, to je to što sam tada kažem, bukvalno sad ja snimim jedan gameplay i do finala s onim finalnim bossom neću snimati, nek ću igrati, da je pređem i da je završim više s njom, jer ne mogu više ovako, nemam više ni snage, ni volje, ni duše nemam, bukvalno dušu sam izgubio s ovom igricom i stvarno ne mogu, ne isplati se. A i koga jebe, i da iko gleda ovo moje stranje, ali da, opet, iako neko gleda, može da kaže da hoće da vidi ceo serijal, a ja ću reći, ne može. Nemam pojma. Ovo je stvarno ne mogu više, mislim, ovo, bukvalno će mi telefon riknuti zbog igrice koja čak ne zauzima ni 1 gigu, a ovo mi zato zauzima mozak mi popi. Izbacuje me, evo i sami vidite, zajebava. Nemam živac. Onda se nerviram, moram da zapalim cigaru, na kraju ću dobiti rak pluća i umreti. Tako da. Ništa. To bi bilo to što se tiče ove epizode. Ja ću ovdje da uzmem ove nove misije i preći ću ih van kamere, da me ne bi još izbacivala igrica, ne bi gubio razum, nerve, živce. Nisam ni dugo spavao, sad ću ovo sve da pređem odmah, znači nemam više strpljenja za ovu igricu, nemam više volje, nemam ništa, samo da je završim i da je obrišem. To bi bilo to. Ako ste uživali u ovom klipu, lajkujte ga, mada ne znam kako biste uživali s ovim mojim negativom koju širim, ali uglavnom da. Ako ste uživali ili ako niste uživali, u svakom slučaju mi ostavite like jer sam pojedak živ da napravim nekakav normalan snimak i svaki ispadne sranje, ali nema veze, super je. Lajkujte ako vam se svidao i ajde, čao. I tako dalje, šta ono još kažu youtuberi, da, subscribeujte si i ta ostala sranja, aj čao.